Kako je bilo, majstore? Lepo. Koliko si uhvatio? 910. Jel to puno ili malo? Puno. Dobro, šta ćeš da radiš sad sa tim ribama? Da ih pustim. A zašto pustamo ribe? Zato što da bi bile opet upecane. Da bi bile opet upecane, da bi živele, jel tako? Da. Dobro, možeš da počne da ih pustaš polako, neke si već i pustio, jel tako? Da. Šta je to, koja je to riba, kaži nam? Keder. Keder, dobro, ajde, pusti ga. Da, ima li neka druga vrsta? Krempirke i... Ove šarene, kako se zovu? Ove šarene, našminkane. Te. Ove? Da, kako se, pokaži mi, pokaži kameri, kako se one zovu? Zovu se sunčice. Sunčice, dobro. Ajde, pusta ih. Prospe ih sve zajedno, ne moraš tako pojedinačno. Robi kako hoći. Gde je sledeće takmičenje? Sledeće takmičenje u Baneju. Kad? Sledeće nedelje. Jel pecaš? Da, pecam. Koga još vodimo? Ko će još da peca? Luka. I ko još? Naja. Ko je danas s nama? Batko? Batko. Da, dobro, ajde. Kaži čao. Čao.